9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kažemo još nešto uspavljujuće. Kažemo nešto što znate. Zašto tebe? Bravo, majstori. Zašto tebe? Ta nosim na duši. Nema smisla da ratujem s tobom. Dobra moja, idi s milim Bogom. Da ne znam šta ću sam sa samim sobom. Prošao sam davno smakanje u parku, dušanje za ruke, ležanje na travi. Ne prave zvezde ni šarene laže, suviše me toga, suviše me toga stiklo po glavi. Neću da ispadnem životinja, ja ne umem u dvoje da krajem. Ja sam ti ljubavna sirotinja, otimam. U osjećanjima užasno sam štedljiv. Ja sam solunac vagon restorana i priznajem, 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 priznajem da sam neupotrebljiv. Neću da ispadnem životinja, ja